Palanačka gimnazija ovog oktobra obeležava 102 godine postojanja i rada. U petak u 12 sati biće održana svečana akademija, a u susret obeležavanju dana škole planirane su i brojne aktivnosti. Šta je realizovano, kako će izgledati ovaj dan škole, ovog jutra razgovaram sa Natašom Marković, direktorkom Palanačke gimnazije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Nataša, evo, 102. godišnjica ustanove obrazovanja u našem gradu, gimnazija. Pa evo, 102. rođendan slavimo. Praktično, ajde malo i da pomenemo, još 1919. godine, ukazom kralja Aleksandra, po preporuci tadašnjeg ministra prosvete, osnovana je Palanačka gimnazija. 30. oktobra, to je dan koji mi obeležavamo kao naš dan škole, obzirom da je to ove godine vikend, nedelja, mi ćemo tu svečanu zvaničnu akademiju upriličiti u holu naše škole 28. to je petak, sa početkom u 12 časova. Jeste to bila 1919. kao što sam rekla, kada je Palanačka gimnazija dobila status četvorogodišnje gimnazije, ali prva graja začula se 1920. godine u januaru i od tada naša škola nije prestajala sa radom, tako da je to jedna lepa duga tradicija. U skladu sa tim, mi imamo niz aktivnosti, neke su se već dogodile, neke još uvijek iščekujemo, pa evo ja bih mogla da kažem kako mi proslavljamo ovaj naš 102. rođendan. 100. rođendan nam je bio u vreme korone, tako da smo taj neki, tu neku veću proslavu propustili. Prošle godine isto je bilo delimično ograničeno, pa eto, ovo je sad možda prilika da malo više aktivnosti ubacimo povodom našeg dana škole. Prva u nizu bili su i sportski susreti učenika gimnazije, njihovi gosti, je li tako? Jeste, vi ste to ispratili, hvala vam na tome. Prošle srede, to je bio 19. oktobar, imali smo prvi sportski dan. Naši profesori fizičkog vaspitanja, njihov stručni aktiv, organizovao je u oblasti nastava i učenja u korelaciji sa predmetima istorija i fizika jedan sportski dan, gde su oni pozvali u goste i učenike gradskih osnovnih škola, i to je bio jedan lep događaj na kojem su se oni prisetili i odigrali neke sportske igre koje su možda pomalo i zaboravljene. Tako da je bilo interesantno i našim učenicima i našim gostima, boga mi i profesorima, i mi smo se isto uključili u te aktivnosti. Igralo se boćanje, to je jedna stara, pomalo zaboravljena igra, ne znam da li ste imali prilike da boćate, koja je nastala još u grčkoj Sparti, pa neke prve sportske organizacije zabeležene su krajem 19. veka u Italiji i Švajcarskoj. Tako da eto, bilo je zabavno, to su boće, gađa se neka kuglica, ima tu malo i fizike, pa smo malo sve to analizirali, bilo je zabavno. Druga igra bio je fudbal tenis, popularnije kockice. To se nekada igralo više, vidjeli smo čak i neke Novaka Đokovića, Rafa Nadala, kako u nekim opuštenim trenucima igraju te kockice. To je jedna igra zgodna za veliki odmor, brza igra za one koji vole fudbal, nemaju puno prostora ili nemaju dovoljno članova za ekipu fudbalsku, i eto, zabavno je i to bilo, tako da je bio stvarno lep dan. Uz to je zaista bio lep dan, teren dvorišta gimnazije, sve je bilo fenomenalno ispraćeno muzikom, tako nekim osveženjem za decu. I druženjem. Nastavljaju se aktivnosti i danas, je li tako? Da, ali imali smo još aktivnosti. Da, u ponedeljak 24. naš profesor likovne kulture, koji inače pre par dana dobio prvu nagradu za kratku priču na konkursu izdavačke kuće Alma, organizovao je u holu škole izložbu učeničkih radova, najuspešnijih i najlepših po izboru učenika i te neke organizovane komisije, njega lično, u holu naše škole, tako da ta izložba ostaje i do petka, kada će biti ta neka svečana akademija u holu škole. Zatim profesori, odnosno aktiv stručnih stranih jezika, organizovat će ugledni čas, gde će se igrati igrice i pravit će se kvizovi
Tu će na snazi biti kreativnost učenika, njihovo istraživanje, oni će sami to sve da osmišljavaju, istražujući i upoznajući se sa nemačkom kulturom i tradicijom, tako da, eto, očekujemo da će im i to biti zabavno. Uključuju se i drugi strani jezici, vežbaju za stihoviziju, bit ćemo aktivni i tu ove godine. Danas imamo i drugi sportski dan. Onaj prvi sportski dan više bio vezan za neke starije igre, a danas će biti ona baš moderna i popularna, 3x3. Tu su samo naši učenici, naše škole, bit će ekipe ženske i muške, tu smo jako dobri i to je nešto što je jako popularno trenutno kod nas, čak i ovako na nivou Republike, ali naša škola je uspešna, već godinama smo učesnici republičkih takmičenja i u košarci i u tom 3x3 sportu. Imamo čak i medalje od pre 2 godine, tako da očekujem jednu ozbiljnu konkurenciju i jedan pravi takmičarski dan. Tako da nakon nastave danas 3x3 u dvorištu. Nastave se realizuje, je li da, tako? Da, redovno. Hoće li nešto biti sutra pred samu akademiju? Za sutra nemamo nikakvu još aktivnost, eto, pripremamo se za petak, u petak sa početkom u 12 časova, aktiv profesora srpskog jezika i na čelu sa profesorkom Bojanom Đorđević, naravno u dogovoru i sa svim ostalim profesorkama, i profesorka muzičkog vaspitanja Jovana Bilanović. Upriličit će nam, kao i uvek, jednu lepu svečanu akademiju. Ove godine bit će to u holu škole u skladu sa okolnostima. Mi često to organizujemo u pozorištu, međutim ove godine se pozorište renovira, ali uklopit ćemo se u naš ambijent i bit će to lepo i kulturno kao i svake godine kada to naši đaci pripremaju. E sad mogu da kažem za temu te naše akademije. Akademija se zove Mesta koje volimo. Tako je glasi naslov jedne pesme Ivana Lalića, pesnika 20. veka, koji je otprilike vodio lirski dijalog sa kulturom i tradicijom. Kultura i tradicija, to jeste naša tema. Palanička gimnazija proslavlja 102. rođendan, duga je to tradicija, tako da smo se iz tog razloga i opredelili da to bude tema naše akademije. Znači, spojit ćemo to tradicionalno i savremeno, bit će tu izvođene neke naše pesme sa etnomotivima, recitovaće se Ivan Lalić, tu će biti i Ivo Andrić, ove godine proslavlja se 130 godina od rođenja Ive Andrića, tako da za uzrast naših učenika znakovi pored puta su uvek interesantni i dobrodošli. Tradicija je nešto što poštujemo, ali ne idemo samo po tradiciji, nego idemo i u korak sa vremenom i u nekom tom smislu mi negujemo i našu školu. Poštujemo tradiciju, ali opremamo se makar iznutra tim savremenim tehnologijama i eto, imat ćete prilike u petak da vidite kako ćemo mi to sve organizovati, hor, orkestar, recitatori, bit će lepo. Svakako ispratit ćemo događaj petak 12 sati u holu Palanačke gimnazije 102. rođendan. Nataša, evo, iskoristit ću i vaše gostovanje u okviru jutarnjeg programa da vas pitam, evo, 2 meseca je prošlo od početka nove školske godine, evo imate i nove učenike i IT-ovce, kako funkcioniše, su se svi prilagodili nastavi i onom što ih očekuje tokom ove godine? Pa jesmo, ja sam stvarno zadovoljna, sve to lepo funkcioniše, imamo svakodnevne aktivnosti koje nisu samo vezane za nastavu, imamo puno sekcija, imamo jednosmenski rad koji nam, obogaćen jednosmenski rad koji nam omogućava da, eto, deca dobiju i još neke dodatne aktivnosti koje nisu vezane samo za plan i program, pa tu onda oni biraju prema njih, i mi prema njihovim interesovanjima uklapamo se šta bi to njima posebno još bilo dodatno zabavno. Tu se posebno obaziramo na učenike koji nisu takmičarskog karaktera u smislu da sad njih interesuje samo matematika, fizika, jezici, da oni učestvuju i ostvaruju te neke svoje
pokazujete svoje kvalitete na taj način, već i onim prosečnim pa i slabijim učenicima gledamo šta, gde bi njih mogli možda dodatno da motivišemo ili da im ponudimo način da i oni pronađu sebe. Tako da ima niz tih aktivnosti vezano za prvake. Ubacili smo u okviru građanskog vaspitanja jednu aktivnost, učenici IT odeljenja bavili su se malo digitalnim nasiljem i bezbednošću na internetu, pa su onda pripremili predavanje i prezentaciju za učenike ostalih odeljenja prvog razreda, i to neko vršnjačka predavanje i vršnjačka edukacija, jako efikasna, njima je to bilo zabavno, pokazalo se kao dobro. Parlament je imao neke svoje aktivnosti, imali smo tribinu bezbednost u saobraćaju, dolazio nam je Milan Mitić. Parlament je takođe organizovao proslavu Svetskog dana devojčica, sa druge strane obeležen je Evropski dan jezika, Međunarodni dan pismenosti, tako da to su neke aktivnosti mimo nastave i učenja. Očekuje vas još dosta tokom ove školske godine, planirano je i dosta i nastavnih i van nastavnih aktivnosti. Što se opremanja tiče, govorili smo o tome, da li u planu možda još više, to pomenuli ste da se radi dosta na sređivanju i unutrašnjosti gimnazije, ali nekako svi mi očekujemo tu kompletnu rekonstrukciju ove obrazovne ustanove. Da, pa dobro, čekamo, očekujemo, ali pratimo i trenutak i uklapamo se koliko je moguće da i deci bude prijatno u tom okruženju, da prosto ne budu to sve staromodne te tehnike. I zamenili smo zelene table, eto, to je novost, ostavili smo zelenu tablu samo u jednoj jedinoj učionici gde smo mislili da je dobra i da ostane još neko vreme za uspomenu. Svuda su nam bele table, to je dobro, imamo pametne table u 5 učionica, 6 informatičkih kabineta, ubacili smo i ubacujemo polako još novih računara, dobili smo ih preko 100 u ovom nekom periodu, tako da, eto, sve se to polako sklapa, kockice se sklapaju. Projekat za kabinet hemije ulazi u završnu fazu, tu smo dobili jednog stvarno fantastičnog ponuđača, mogu i to da kažem, privredni subjekt Superlab, koji je radio i vatreno oko u vreme korone, kliničke centre, medicinski fakultet, farmaceutski, jako dobra organizacija, u njihovim smo rukama, tako da oni vode brigu o našem hemijskom kabinetu i on će stvarno biti prvoklasan. Nataša, dosta ima da se priča o gimnaziji, pričat ćemo i naravno još više tokom ove školske godine, tu su i vaši najstariji učenici, polako pripreme i za te završne ispite i sve ono što ih očekuje i u daljem životu, ali ne samo sa četvrtacima, već i za sve ostale učenike i drugi razred, tu i prvi, treći, tako da. Jeste, svaki period godine ima neke svoje karakteristike, znači eto, ovo je početak i baš je lepo što nam je dan škole na početku, nadamo se i ekskurzijama, uskoro to nam je u planu, eto, razmišljamo samo o tim destinacijama, neke stvari smo ustanovili, za neke nismo još uvijek baš sigurni zbog tih putovanja u inostranstvo, maturanti bi naravno želi da obilaze Evropu, ali vidjet ćemo, uklopit ćemo se.